Danas smo otvorili kancelariju narodnog poslanika Skupštine Republike Srbije, to je mene ovde u Svrljigu. Po prvi put posle, ja ne znam, možda unazad, možda i 50-60 godina ili čak i više, ovde nije bila neka kancelarija narodnog poslanika. Ja sam se složio sa mojim kolegama poslanicima iz moje poslaničke grupe i dogovorili smo se da u svakoj opštini gde živimo otvorimo kancelarije gde ćemo moći da razgovaramo sa našim građanima. Zbog toga sam se ja obratio lokalnom samoupravi, odnosno predsedniku opštine, opštinskom veću, da mi odobre neki prostor i kancelariju gde ću moći da zajedno sa građanima imati kontakt. I ovde smo sad u kancelariji opštine Svrljig, gde ima poslanička kancelarija koja će biti namenjena meni, gde ću imati mogućnost da u periodu narednom, svakog ponedeljka i svakog petka, primam stranke, razgovaram sa građanima opštine Svrljig o svim problemima koje se tiču aktualnih stvari, da li je to poljoprivreda, da li je to privreda ili bilo šta drugo, i gde mogu da poteknu inicijative tih naših građana prema nekim zakonskim projektima, zakonskim nekim stvarima koje su potrebne za, ako bude neki recimo zakon koji je bitan za naše podneblje, gde ću ja sutra normalno ako narodni poslanik taj zakon, predlog zakona ili neki amandman dostaviti Skupštini Republike Srbije, i gde ću se truditi zajedno sa svojom poslaničkom grupom da taj zakon, on stavi amandman i prođe u Skupštini Srbije. Inače, ja kao narodni poslanik u Skupštini Srbije maksimalno ću zalagati za sve što se dešava kod nas u opštini Svrljig, da rešimo probleme, da razgovaramo sa nadležnim ministrima, nadležnim resorima u ministarstvima, da možemo da pomognemo našim građanima, da rešimo probleme koje su kod nas nagomilani, ali probleme koji se nisu mogli malo ranije rešiti zato što je to bilo nadležnost države Srbije, odnosno nadležnih službi iz države Srbije, kao što je Ministarstvo poljoprivrede, infrastruktura, školstvo, prosveta i tako dalje.